pašimo. Kad si trebao da ideš ispred i od toga? Da, digitar. Živni. Dobar komad. Je prodaj, pusti se to tjerovi izgubio. Kaže, izgubio sam tjerovi, prodaj si pusti. Zadnje vreme to. Nešo, okri da ti čujem gdje si, na koji pravo slaziš. Gdje ljubati si prema ovom? Prema sad. Gdje ti da prema sad? Idem ja što dalje desno bre manje da vučem ti, ali ću slazim sam u govedarniku. Nije meni za to bre, ja ću odsvetam same dole, nego se ne znam. Lele. Pa ne bre, malite se, nemoj da brinete sad jedan po jedan, ovdje sam sam. Pošto ti sam evo dolaziš, pošto ne možeš da vučeš, mene što te noga boli, za to inače ne bi došlo. Ma čuti, bališ li čigu do nas jeba budete? Ti kaj zeta, nek ti pogleda. Ne trateko, no i gasio je. Ne takve jeba budete po traku. Reko, vi kaj zeta da ti pomaga be. Nije osušio čizbice još. Nije kura. 7. 8. termini boli. Ti gi čuju, ovaj nema dlake na jeziku. Nema dlake na jeziku. Ne, nije lepo da se slikamo sa Kube. Ajde. Se uvačka, sve ti se uvaže. Bravo. Ostaje mi. Ti malo je vidjeti što nosi Pa i pušta. nije, molim se, ba ga 180 dobije 5 kila može. To je ta čuvena draga. Ima li u nešto do 180 kila? Manje 30. Kad te metne na onu stvar će imaš 180. Ovo dobro, sad će ti gruja čija sidnete. Ej, dobro vuču ovi, neće ih menjamo. Mora da vikam brata Gule, ti kaj, ma malen si da brat. Roki, dinja brate, gledaj kao To, bravo dječko, bravo. Bravo dječko, bravo. Vidjeli
деві тоді на 50 метрів, де місцем до чого не віддав, брат. Тут були яйки. Держи.